samo živi propolitet, razumiješ? Poreza sam više platio nego što sam trebao. No, idemo mi natrag na šampinjone, razumijete, to se isplati. I ovo ćemo isti, ono, pis, pic. I najnovija stvar, koka, zašto pobjegla van? Ajde, iš tamo unutra, iš, iš. Već, stoji. Ko je ovo? Čeka ne. Ko je ovo? Ej. Aj, oj, to ovaj je bolek, e. E, gdje si je bolek? Pa gdje ćeš s tim? Gdje ćeš s tim na moje dvorište, e, jao, gle kak je blatan čovjek, ja opra. Ma malo prije sam opra. Ma kaj, nema veze, malo prije sam opra ovo dvorište, gle kak ti prljave. Evo, gle ovo, a. Evo koka, čovječe. I dobrodošli, dobri ljudi, na još jedan epizod Tešoliku Bolek Saskan Šolek. Evo, popili smo prvu jutarnju kavu i dobro smo, veselo smo, prodali smo svašta nešto, riješili smo se nekakve stvari, sagradili smo nove tvornice, imamo, evo, preko puta, imamo dvije nove tvornice, u stvari, ugle, skočio sam na ogradu, ha, e, znači, tvornicu šećera i tvornicu još nečega, da, dobro, to ćete vidjeti tamo. E, prodao sam ovaj tu, onaj plastenik, onih bambusa, ne znam kako se zovu već. E, pa to katastrofa, čovječe, pa to samo, živi propolitet, razumiješ? Poreza sam više platio nego što sam trebao. No, idemo mi natrag na šampinjone, razumijete, to se isplati. I ovo ćemo isto prodati tu, to je katastrofa, toga tu ima kokoš. E, salate ima isto, ima salate, sam prodao, isto sam prodao salate. E, da, ovo tu, da, to mi je ono skenšolek razbio, jel? Onu zgradu, ja sam to malo počistio, evo, uredio, razumijete, da to, ono, pis, pic. I, najnovija stvar, koka, zašto pobjegla van? Ajde, iš tamo unutra, iš, iš. Ne, firma me. Znači, ovdje imamo, da, ovo to je sve staro, ali ovdje imamo, ljudi moji, što? A? Što? E, dolaze nam krave. Ne može, gledaj, ne može u bolek imati krave, a ja ne, razumiješ? E, znači, ovdje su bili oni isto, onaj maple sirup, to sve smo prodali. Ljudi, pa to 3 dana treba da zaradiš nešto, razumiješ? E, tako da, evo, uglavnom ovaj dio smo riješili, e, sad idem brzo prodat ulja, još, u stvari ne ulja prodat, ulje mora otpeljat u tvornicu da pomfri, razumijete, pomfri da radimo. E, evo tu smo, e, sad to treba sve natovarit gore i prodat u tamo negdje. Ne, prodat, čovječe, moraš to otpeljat u uljaru. Ne, u uljaru, ono je, tu je friz. E, to, da, to. Sad ćemo to, to sad moramo otpeljat tamo u tvornicu, razumijete, znači para imamo skoro 500.000, razumijete, znači para imamo ka blata, Para imamo kao blata, tako da ono, razumiješ, ono, mislim, tada kažem, imamo para. Znači, ovu tvornicu sam isto srušio, razumijete, tu šta će mi, idemo na veće tvornice, napredujemo, razumijete. E, skenšolek, on piči tamo po zlatu, koliko sam čuo, neko zlato, postoje milijarder, milioner u stvari, ne milijarder, još nije mi milijardu zaradio, ali milijona je šiba, jel pita, jel hoćeš meču, čovječe, pusti me, ti moram vratiti onda još, ko će to platit se. E, ma nije bitno, nego ovako, znači, da, morat ćemo jedan put i kod njega skoči da vidite šta s čim se on bavi. Nije on ovdje samo kad treba, razumijete, on radi ovdje, evo, to je to. E, znači, idemo to fino otpeljat. Ću palit ovaj GD. E, da se ovo da svezat. Ju, vidi ova prikolica magurtne. Baš dobro. Znači, idemo ovo šišnut, ljudi, u tvornicu tamo krumpira. On, ne, pomes frija, evo. Pomes frija, evo. Evo, znači, u biti, farma, ovo je najduže, valjda, di igramo na, ovaj, na farmi, evo. Vidi ovo je šta mi lufta ima na volanu. E, to nije daleko tu. Znači, ovdje vam je tvornica u kojoj sipam krumpir i ulje, evo. E, sad ćemo, evo, ovako. Ja mislim da ulje isto ide ovdje. Ono, ide, evo. E, to, super. Pa sad ovo. Malo nam server laga. E, znači, pa sad ovo.
to sam već rekao, jel? Znači, pa sad ovo, aktiviramo tvornicu i dobit ćemo frajs, znači frize, ovaj frajs, a frajs, da, no to, samo što, da li radi to, ne radi. Znači, evo 6000 litara ulja i pateta, sad imamo 10 tona, čovječe. E, pa koliko ćemo dobit, vidit ćemo. E, opa, e, znači, ja sam sad mislio, ja sam skupio sad, znači, 436 000, tu se ne može, 436 000 sam skupio eura, ja mislim da bi ja mogu kupiti neko polje, ljudi, šta vi kažete? E, znači, da se te šolek malo proširi. E, ono, to treba mi sad za, ne znam, treba mi za... ba u biti ne treba. Šta će mi, ko će to obrađivati, ljudi? E, znači treba u biti šta sad? Sad imam posađeno sugar beet i potatoes, razumiješ? E, to će biti dovoljno sad za jedno vrijeme. Onda sad mijenjamo kulturu na polju, jel? Pa ćemo posijat onda, ne znam, na sva polja posijat kanolu, recimo, ili suncokret, tako da možemo... da možemo onda ulje raditi, razumijete, ono, sezonski, razumijete, vidi kako vrćem. E, znači, uglavnom, ono, evo, napredujemo, razumijete. E, sad, krave, to ćemo kupiti, ne znam kak ćemo to kupiti, nije bitno, jel, mislim, bitno je, ali nije bitno. E, moram guske i to nahraniti, evo, jaja moram spremiti negdje. E, moram nekako skladište za jaja napraviti, tu će se pokovariti. Imam nekakvu hladnjaču u planu, pa ćemo vidjeti, toko da, evo, ništa, to je to, idemo vidjeti, idem provjeriti gdje su ovi dva, ovaj, skenšolek i, aha, i ovo šampinjone trebam prodati, dobro, idem se uvjeriti gdje su oni, pa se onda vidimo opet, evo. Ljudi, dogodilo se svašta nešto. Evo, sagradio sam, bilo je viška para, sad više nemam. Evo, sagradili smo tu jedan warehouse za, ovaj, za palete. A morao sam to napraviti jer tamo ova tvornica, ne znam, tehničkih problema. Sa građevinskom sam imao problema. Morao sam je preseliti ovdje i to me dosta koštalo, ali ovo je ostala druga tamo, jel? E, ovo je ostala tu i ajde, valjda radi, ne znam. E, sad idemo, ali radi, radi, dobro je. Ono, čisto tehnički problemi, jel? E, tehničke prirode, tako da evo, znači, nova građevina je tu, znači... Ububo sam 500 000 kuna skoro, ovih eura. Biće to dobro, a? E, sad, ne znam, zvao me ovaj ubolek da treba kokoši. A ja taman ovo oči isto srušiti tu, razumijete? Ne treba mi ove kokoši, imam patke, ja patačince imam samo, razumijete? Ove kokoši ćemo spakirati njemu, razumijete, sve. Tako da mogu srušiti ovo fino, lijepo tu, da mogu farmicu složiti, razumijete, onak lijepo. Možda tu još koji plastenik, ali vidit ćemo, to ćemo vidjeti. Ja možda ne bi, evo. E, to ćemo, znači, njemu prodat ćemo koke fino i sad čekamo da dođe. Pa će valjda doći, najčiće, samo što nije. E, pa tako da evo, vidimo se kad on stigne. Već stoji. Ko je ovo? Čeka neko. Ko je ovo? Ajoj, to ovaj obolek, e. E, gdje si obolek? Pa gdje ćeš tim? Gdje ćeš tim na moje dvorište, e, jao, gle kak je blatan čovjek, ja opro. Ma malo prije sam opro. Ma kaj, nema veze, malo prije sam opro ovo dvorište, gle kak ti prljav je. Ma nema veze, ajde joj, opratiš ga ponovno. A, misliš? A, sunce ti kalajsen, ali dobro, ajde. Ma ne vrijedi ti se sekirat na zemlje kontaš. Ma da, pa sekire su skupe, da. Nego, ajde ovoga, ali ja reći. Sam čuo da hoćeš prodat kokoš. Hoću, da, moram srušiti kokošinjac i da prodam, ne. Da. To i imam jedan posao ovoga, ne znam, on ćemo zvati skrinšole kada nam pomogne. Dobro. Znaš onu palanči kažnicu što smo pričali onda da će joj napraviti to. Pa tu smo napravili smo čeć. Jel jesmo? Pa da. Ovo, jel ja sam skupio pare za te kokoši što ti moram platiti i za još neke stvari tamo. Dobro, pa to... Sad smo pričali, znaš ono da ćemo izgraditi. Može, da, to ćemo vidjeti, da. E, može, ajde. Imaš tu, ovaj, tu su već gotovo ti je sve. Dobra, a kak ćemo kokoši na dovrtu?
Pa evo ja ću s ovim svojim ti dopeljat. Mislim, u stvari, aha, možeš ti i ovdje, pa da. Pa zato te pitam. A niš, dođi tu, ajde, imam ja u gajbe, ćemo ih natovarit, pa... Aha, imaš one gajbe, one da, da, pa da. Dobro. Ajde, ajde onda tu samo dođi ajde. Iza. Ajde. Tu možeš proć lagano, samo pazi da mi tu ne... Ovaj, a ja ih idem tovarit polako. Dobro. E. Ajoj, on sam ičen došao čovječe po kokuši. Ali dobro, ajde, šta da mu radiš čovječe, mora ono, dobar je, ajde. E, čekaj, imam tu tri gajbe gore, onda je skinem dole, opa. Sad ćemo mi to njemu potovarit, ljudi moji. Ovako, e, pazi, pazi. Čekaj sad, kako se to radi ono, ovo, jel? E, tu sad, sad ćemo ovo, jel, koliko to stane? Osam, ne, osam, a, nos pohaj. Move to the trailer, yes, tako je, evo, gle ovo, a. Evo koka čeće, to te ja pitam, sad ćemo mi njemu to uvalit. Evo gajbe, ovako, e to, e, sad ćemo mu to uvalit. Još ovo, jel? Pa daj, eto, je to, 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 to. Evo ga, vidi sve bijele, fine, lepe koke. Šta učini, nešto se... Ajoj, šta je ovo? Prevrnulo se sve. Kako se prevrnule kokoši čeće, šta je ovo? E, imamo još jednu gajbu, imamo tu. E to, mas. Čole, oj! Di treba doći? Tu sam dole, ravno samo. Di si otišao sad, sad si bio tu. A, ja sam otišao kod staklenika. Pa ne, tu, tu iza malo još. Pa di si sad? Ja te ne vidim, e. Evo me, evo me. Ja te ne vidim, di si sad izgubio. A, tu, ne, ne, tu, jo, di si ti otišao iza. Tu samo, evo, tu samo dođi, evo, tu samo, samo tu dođi ovdje. Gdje? Pa je, sad desno skreneš. Di opet se izgubio. A, joj, pa ideš samo u krug. Pa tu, e, čekaj, ne tamo, di ćeš, odi za mnom, evo. Jel ideš sa mnom? Pa to ti je tu, ne, samo ide. Ravno ideš. Pa desno, skreneš malo i evo. Jel, jesi sad pogodio? Evo ba. E, tu i sad evo tu, evo, tu ste kokoš. Joj, sve upoje su napad. Pa da, pa ha, ha gle. Kak se, kak se imalo para, tak se gradilo, razumiješ? E, ljudi, ba da, od sve upoje su napad su ima. Pa da. Na X-Shop. Pa da. A znaš ti koliko? Ali ljudi. A znaš ti koliko ja imam tih kokoši? 350 komada je. I to će se sve prodati. Već ti date. Joj. Čekaj, moram gajbu još jednu. Imaš ti tamo kok mašin, mat, mat, mat. E. Gdje si? A tu sam, evo, nosim gajbu, pazi. E, evo, ti možeš tovarit, nahranjene su ti, bređe su, oj, ne su bređe, ne, kak se to kaže, ono, nose jaja, e, to. Nesiliće. E, znači, nosit će ti jaja, znaš kak, ono, će ti nosit jaja. Koliko ćeš im dat, jel, a jel imaš salate još, da ti dofuram salate isto? Pa, moguće reći da iskreno i ne, ja mislim. Aha, dobro, ajde, imam ja u spremištu, čovječe, koliko hoćeš. Pa to, pa znam ja da se ti brineš. Ma ja. O, sve ti prodam, samo dam da ti dam. Ma samo da mi pare uzmeš, pa sam je to. Pa nisu to pare bitne, bitno je prijateljstvo, razumiješ? Da, prijateljstvo samo za ti parama. Samo pazi mi na koke čeće, nemoj da, one, razumiješ? Ma neće, njima ništa biti. Ali to ćemo mi, cijeli dan ćemo tako voziti u gajbama, e. Ali dobro ti... Treba ti ma kaj šta će ti veći, ajde. E, to fino, lijepo ovako. Ma dobro, ajde. Jel može ići gajba na gajbu? A je, sad baš ne bi ja gajbu na gajbu, ali... Aj probaj, čekaj da... Šta sam sad napravio? Pa čekaj, ne, cijeli kamion čovječe, pa da. Cijeli kamion ponesen. Pa da, pa kak to si s tim kamionom došao čovječe, pa... Pa da, joj, jadu koke, krago, je, jesen, ti odlete koke preko. Ooooooo, jadne koke, joj. Znao sam, nije, nije ni prodao veće i budim si ljudi. A neću. Može prodat koju manje, pa kaže, A daću ti 10 komada, ajde, jednu gajbu ga dobiš gratis, ajde. Kao i onda će biti kao ukrosi, da, daj, čekaj. Daj makni se malo čovječe da ti pomognem, e. Evo, onda slaži ti prst tebi to pođe. Joj, pa vidiš ovo, gle, pa, jel, gle, kokoši moraš glave na glave slagat, razumiješ?
Pa glave na glave, pa onda eto, pošto tebi to bolje ide, bolje se razumiješ to. Evo ti je jedno, ove ćemo tu iza staviti. A nema više gajbi, ajde, idi to doma iz tovari pa dođi, nemoj iz gajbe, nemoj gajbe sad. Kako da... Što? Da zatvorimo ovo, čekaj. Kaj ćeš zatvorit? Pa šta imaš za zatvorit? Pa nemaš kaj za zatvorit. Evo, malo gurtna, Gertruda, razumiješ? Ovdje ti ne treba. Gertruda, da. A do, to sam mislio. E, a ja, ajde i otpeljaj to i dođi brzo, pa još. Čovječ, imaš? Pa brzo čeka, pa znači nisam ni ovaj stobar i od ti bi već zadovoljno. Da, da si prije... Pa ne mogu vjerovat da si me toliko baš poželio, A di, da si prije doma nego da si tu natrag. Ma da. A još, to nemam više gajbi da mu sve prodam to, ali dobro, ajde. Htio si reći valjda da sam prije tu nego tamo. Ma to da, ajde brzo idi. A šta čekaš ajde. Još? Vozi ajde. To. Ajde, idem s tobom, ajde. Ajde, ideš sa mnom, ajde. A idem, ajde, idemo s njim ljudi da mu ajde. Pomognemo to, ajde. Ajde. Ajoje. Je li gajbe mi još ostavljaš, a? Šta će ti gajbe? Pa mislim, pa trebaju pa ti ne, gajbe, idemo po još. Ne. Pa da, pa... Da. Pa šta je pa, ovo? Ti nemaš više. Pa nemam ja gajbi, imam ja još kokuš, ali nemam gajbi. Prvo moram ovo istovarit, razumiješ? E, tako. Evo ti kokošinjak. Pa daj, samo ugasi taj tramić više, čovječe, uši mi probit. Uguši se. Uguši se, čovječe. Joj, pa šta? Ti to na lož ulje voziš sve, jel da? Znao sam da. Oj, užas. Užas. Znam da, ali razumiješ, ono ekološki neprihvatljivo. Nisam lud, blalađan, boli mu čovječe, po svetom petra. Što je ovo, gle ovo, ne idu kokoši van više iz tamića. Ne, neće van, vidiš, volim te. Što je ovo, daj isčupaj van to kokoši. A, evo ga, oči, malo je zapelo. A čekaj, di ti je ono za istovarivat kokoši? Jel tu? Aha, tu, evo, tu je, evo, tu moraš doći i, zašto ja ne mogu, aha, joj, moraš sam istovarit, ja mislim da moraš sam istovarit, ili, pa da, moraš sam, Kako ja ne mogu izvadit kokošu? Pa ajde, samo izvadi van, joj. Da malo? Ajde, evo, ja ti, jesi? Pa gledaj, ovo je neke poblesavle koke, čovječ, samo ide dole. Da, neke lete, neke same idu u gore. Ja ne znam više šta je, gledaj, samo oče na opačke. No, ove dobile noge, čovječe, lete kolu. Gledaj, sve, ma nije, to je do gajbi. A do gajbe, pa kakve gajbe si kupio, čovječe, šta je stavljeno? Leteće gajbe. Pa dobro, može to ovako. To su ove moderne gajbe na plazni, na mlazni. Na plazni. Katastrofa. Daj više, jel si ih istovario, Evo ga, još jedna gajba i to je to. Pak još jedna, još dvije vidim, Aha, ajde sad još jedna, ajde. Ček sad ovu ne mogu primjeti, aha, eto, makni ovu, evo još ovu imaš, to. Evo. Nemoj bacat na mene, ajde. Malo nek se skliže, šta pa. Oj, Bože, dragi, ubi me s tim gajbom. Ajmo, ma neću te ubiti, sekiraću. Ma da, znam ja to, gle, evo, sad mi je ispala, točno sam znao, Ajde onda, na šta ćemo napraviti? A, do na večer ćemo prodat, ajde, premjestit. ma da, niste ljudi, eto, kupili smo kokoš. Od Tešoleka idemo po još tura, ali vidimo se kad sve to prebacimo. Tako da ne morate gledat sve kak prebacujemo i to, pa se čujemo. Ajmo, upadaj. Sam ti vozi, ajde. Ne znam ja to vozite. evo nas, ajde. Došli smo kod ovog Tešoleka. Stani, di ćeš dalje, nemoj dalje, di ćeš čovječi, pa tu je. Gdje ćemo? Pa tu je kokmošinac, tu. Ajde, odgurtnaj to da mogu staviti tu ove. Odgurtnaj. Pa da. Evo ga, odgurtnaj sam. Tako, čekaj, sad pjetla sam ubacio. Čekaj, samo malo, sad još koliko je stane ovdje? Kak sad, 8? A ne sel, koji sel čovječe? A ne sel. A šta ne stane? Može, prodaj slobam, prodaj. Ne, čekaj, pa kak sad mi neće ovo, gle ovo. Aha, ne, ovo, uf, pa ovo, šta je ovo,
Koliko si poludila, čoveče? Vidite ga, poludio je, poludio je. Evo, evo ti ovo gore, evo ovako, to ti dam tu i čekaj samo. E, moram još ovaj ostatak samo da potovarimo. Ostalo, evo, još malo tu. Koliko si? 6, 7, 8. Aj ti to potovari pa se vidim, aj čao. Ajde, ajde, da. Ođeće, čoveče. Ono ja na burekiće vape, ajde. E, bravo, super. Evo, točno sam znao da ću morat to ajde. Sam tovarit cijel dan tu ljudi. Tovarim, već mi je muka, ali dobro, ajde. Pa ko ti griv sam si ti, aj čao. Ajde, joj sad, joj, sad ostavio me, evo. Dobra, ajde, to je zadnja tura, hvala Bogu, evo još malo ima, što je s ovim čeći? Paletama je, kojiš, paleti u okolo, na okolo. E, će ovo moći sad izvajit van, ne mogu, a? Pa da, znao sam, evo mogu. Evo ljudi, još to, još to, super, evo ga, to je to ljudi, zadnji, ovo, gledaj, pa šta je ovo, je? Ovo kokoši stvarno neće. Alo, jesi gotov, Pa jesam, di si, daj, ajde, požuri više, umro sam. Ajde, pa šta, ja se već najo i napio ovaj jogurta i tako. 350 kokoši, čovječe, sam morao utovariti ove gajbe, pa to bi... Pa nije to ništa za tebe, ajde, ti si. To bi, a? Misliš? Rambo Jack, pa nije to ništa za tebe. Pa Joluđak bi poludio već, čovječ. to je to. Ja ne znam, neću, ja ništa puna, konkretno govoriti. Puna usta perja imam, čovječ. Kada da sam jeo kokoši, a ne... Da. Pa nije to za usta, to je za jastuke, čovječ. Pa da, ali kažem ti da su mi puna usta. E, pa sad se dao dobru ideju, čovječ. Neko šta? Bi trebao otvoriti ovaj... Koga? Tvornicom sa jastucima da pravim perje. Pa da, može, evo. To ćeš ti... Šta misliš o tom, evo? To ćeš ti, ovaj, čehat kokoš. Čuhat, čopat. Šta misliš o tom, evo bi bilo dobro. Aj, cjedaju tog tamića i vozi čovječe više. U stvari, sad me ne trebaš, dam ti gajbe, sve ti dam. Ajde, ajde, ne, ajde. Ne, ne, samo ti odi, ajde, ne, ne, predomislio sam. Odi, moram te ne pitat, odi, ne, ne, joj, a šta ajde, ćeš me pitat, ajde, ajde. Ajde, sjedaj da pričam. Joj, ljudi moji, šta će sad? Moram i... A možeš ravno, ajde. Moram okrenut. A možeš se i okrenut, ajde. Mogu i ravno, pa mogu i okrenut. A možeš, da, dio ćeš kroz šumu, možeš, ajde. A pazi da nas vukovine, vukovine napadnu, kojiš? Neće, neko daj, znam što sam te ti opitam. Ča? E, znaš ono kad sam ja bio odsutan, kad sam otišao na službeni put. Pa da, da. I gdje sad? Desno. Ovoga, jesu mi napravili... A možeš i lijevo, lijevo možeš, lijevo, ajde. Jesu mi napravili onu tvornicu? Pa jesu, da, pa to sam ti htio reći, pa si tamo, se me prekinuo, kužiš. E, pa to, pa kad se radimo oko ovih kokoši, čovječe, to je nenormalno. Pa da, da, velim ti ja, oni su ti to napravili, razumiješ, tako da ono, nemaš frke. E. Sad idem tu gore, a e, gore, a kako ne, tu je sad lijevo, tu lijevo i onda... Pa ne, Richard, čovječe, odu kokoši. Ne, nego nema kokoši, to je starunija, šta ti ja... E, sad desno, skroz desno motaš, ideš kao skroz desno. De, još, ovako, još, da, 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 e, sad samo ravno, evo puni to. Puni desni, a? E, puni desni i sad pićeš samo ravno, pićeš. Evo ga, sad idemo puni ravni. E, puni ravni do, nemam pojma koja to cesta, ali dobro. Vidit ćemo, vidit ćemo. Do nije, do nizbrđa, do nizbrđa. E, da, ne znam, e, pazi, pazi gdje ide cesta, čovječe. Jo, majko. Jao. Daj, ajde, joj, hvala Bogu da smo došli više. E. Evo ga. Evo tebi tvoje kokoši i gajbe, sve ti dam, razumiješ? Evo. Ma da, ma da, ma da, ma da. Evo. Pa čekaj, šta ovo? Evo. Kak da ovo sad? Eha, evo. Evo, pomoći ću ti još... Kupa ti repa para onda za to. A 10.000 ćeš mi dati u kešu, evo. To je to. Evo, 10.000 me uguri. Pa evo, dobro. 10.000, pa šta ja sam platio sigurno 2-3 miliona. Ma da. Ja. Propo sam. Pa propo ti ko grč. Evo, propo sam. Znao. Čim sam te upoznao, propo sam. Ma da, ja. Sigurno. Evo, još i gajbe dobiješ, pazi, gajbe si dobio, znači da možeš... Gajbirat okolo, da. Da. Evo gle kako se okreću gajbe. S gajbama se ne gajbirat, to je sad ti. Kokoši ispadaju,
Oj, oj, koliko si lude, hoće ići na glave van. Hoće ići vratit tebi. Ajde, buš uplatio to da ja idem, će ići. Bo evo, bude da se kiraj, jer sad se kiraš. Čekaj, šta će tebe bolvan tu? Treba, nemoj dirat to, to. Oje. A šta još imaš da vidim? E, imaš, gled, tu paletu ovog tkanine. To bi ti mogu uzeti. Pa imaš svega. E, pa to si mi dao, kako bi mi dao, sad ti uzeo je. Aha, a ja sam ti dao. Pa ti si mi dovezao, ovaj vjerni moj prijatelju, ti si mi dovezao. Ja, mislim da sam ja bio pijan. A dobro, ajde. Moguće, moguće, ja ne znam, ovoga nisam provjeravao, ali to je bolje da bude. Jel da? Oj. E, ajde, daj te para da ja idem. Ja idem pješice, ne moraš me ni voziti. Tijele pare, nema, super, nema. Svaka čast. Odlično. Nema. Opa, šta nema? Dobro. E, ništa, ja idem doma. Evo, ja idem doma, kužiš? Pješice idem. Evo, ljudi, evo, pobjegao sam od ovoga u Boleka, čovječe. Dao mi, evo, 10.000, sad imamo 68.000. I to je to, ljudi moji, je, ja mislim da je to, to. Ja sam tako umoran, ja moram ići spavat, ja, evo, zatvorit ću kapije, ovo je tu. I ja idem spavat, razumijete, e, ubio me u pojam danas. Sutra ćemo srušiti onaj kokošinjac, razumijete, i onda ćemo ići dalje, onda ćemo u Boleku pokazati njegovo ovo tamo šta ima, i to je to. E, i onda šta, aha, onda moramo ići krave kupiti, pa joj, svašta imamo još. Evo, znači, ovo ćemo mi, znači, ovo ćemo mi ljudi srušiti, fino, lijepo, evo, nema koka više, gotovo. Znači imamo samo pratke, ove patke, evo, pat, ove moje patačince, vidi ih kako su lijepi. To je to ljudi za ovu epizodu, malo je duža, bacite sub, like, zapratite Ugija, zapratite mene, bacite komentar koji je slobodno, nemojte se sramiti i uživajte. Eto, budite nam dobro. Ha, čao.